Beograd živi svoj život, ima dakle taj specifičan duh o kome svi pričamo i kome se svi vraćamo. Kako izgleda pozorišni duh ovih dana u Beogradu? Čućemo, reći će nam Milica Milša, kakvi su utisci nakon premijere, predstave Poziv na pogubljenje i uopšte dakle kako je beogradska publika prihvatila ovo delo s obzirom da su ih ruski mediji ocenili veoma dobro i da su izazvali veliku pažnju gostovanjem u Rusiji. Dobar dan, Milice. Dobar dan. Četvrtak veče, kažu Beograđani koji su u svetu glume da je bilo veoma lepo ispraćeno u Beogradskom narodnom pozorištu. Vaši, kakvi su utisci? Jeste, pa divno. Zaista je bilo fantastično, jako smo zadovoljni, naporno smo radili i to se sve isplatilo, počev od festivala Volkov u Jaroslavlju, u Rusiji, gde smo dobili fascinantne kritike. Oni su zaista oduševljeni, ruski kritičari i ruska publika sa predstavom. Rekli su da ćemo mi pokoriti Evropu. Da, to su bili novinski naslovi. To se ne može ni prepričati. Prosto je, mi smo bili zatečeni. To nam je bio prvi susret s publikom u jednom najstarijem pozorištu u Rusiji. Teatar Volkov datira iz 1750. godine i najstarije pozorište. 111 godina je posle u Novom Sadu napravljeno kod nas najstarije pozorište. Znači već vidite koliko smo mi kaskamo, što se kaže. Ali i naravno bilo je veličanstveno i tamo. Vratili smo se puni utisaka i zadovoljni, ali trebalo je to sve sada opravdati i ovde, prilagoditi našoj publici. Jako smo zadovoljni, jedan divan tim je radio ovu predstavu, znači reditelj Boban Skerlić, fantastični kostimi, prosto neverovatni, to je prvo ono što se... To ćemo malo i vidjeti kroz naš razgovor. Da, prvo ono što se vidi, što se kaže kad se digne zavesa. I oni su metaforični nekako, dakle u skladu sa likovima, ako se ne varam. Kako ne, svi kostimi su u skladu s likovima, u skladu sa pričom, u skladu sa psihologijom likova, hajde da kažem. Sa tom jednom sveopštom travestijom ovog našeg društva koju i živimo i koju živeo i Nabokov očigledno, jer predstava je rađena po romanu Vladimira Nabokova. Jelena Stokuća je uradila te predivne kostime, Nenad Paranosić je radio krajnje neobičnu i funkcionalnu i očaravajuću scenografiju, a pokret, scenski pokret i igre bez kojih ne bi bila ova predstava to što jeste, to je radila Marija Maša Milenković. Kal muziku, Dragan Ristić je radio muziku, imamo i 4 muzičara na sceni i 16 songove isto. Songova naravno, 8 songova i 16 glumaca na sceni. Znači jedna ansambl predstava. Apsolutno ansambl predstava, nas je znači 20 na sceni. To se baš ne dešava često, nažalost, po našim pozorištima. Pravdamo se nedostatkom sredstava, ali ovo je zaista veliki uspeh postaviti jednu takvu ansambl predstavu i ja sam ubeđena da ovakva predstava ne postoji ni u jednom pozorištu trenutno u Srbiji, viđena na ovakav način, vidite i maske, naše fantastične šminkerke su učinile to da mi izgledamo ovako. Jedini normalan čovek u ovoj predstavi je Ivan Tomić, glavni glumac Cincinat, evo vidite i njega ovde. Svi ostali su neke utvare, prikaze, svi mi zapravo smo, da kažem, egzekutori ovog normalnog i finog čoveka koga igra Ivan Tomić, svi su mi s ove druge strane. Koji je otprilike od 100 minuta predstave 100 minuta na sceni. On ne silazi sa scene, svi se mi donekle menjamo, ulazimo, izlazimo, pevamo, igramo, tu smo oko njega, ali on zapravo ne izađe sa te scene, tako da... Koliko je naporan bio rad na predstavi i koliko zapravo stvarajući ovakvo delo ste negde imali osjećaj da će biti dobro prihvaćeno od publike ili ne? Zapravo koliko to umetnik može ikada da prepozna? Pa mi smo bili u cajtnotu jer je bio zakazan taj festival. Slobodan Ćustić, koji je inače naš upravnik i kolega, on je izdejstvovao da mi idemo na taj renomirani festival, jedan od najvećih festivala svetskih pozorišnjih. I malte ne, do poslednjeg dana niste znali ide li se ili ne? Ne, znali smo da se ide. On je samo došao i rekao, ljudi, idemo. Znači, uđite u rovove, zauzmite položaj i radite. Tako da mi smo provodili po 80 sati u pozorištu svakodnevno i to se radilo. I ples
desi muzika, prvo scenski pokret, pa onda dolazi Boban, pa se onda radi ove glumačke stvari. Tako da je to stvarno bio jedan baš ozbiljan posao, ali mi smo ga završili zapravo za mjesec dana. Ovo je jedna predstava koja traje sat i 45 minuta sa puno ljudi, s puno, znači, ne samo glumačke ove naše izvorne umjetnosti, nego i sa plesom i sa muzikom. To je stvarno malo, da kažem. Predstave se obično rade jedno dva mjeseca. Normalne predstave se rade dva mjeseca, pogotovo ovako velike predstave da se urade za dva mjeseca, veliki je to uspeh i podvig. I mislim da smo napravili jednu kvalitetnu, drugačiju predstavu, dobru predstavu koja će zaintrigirati i publiku i niko neće izaći ravnodušan sa naše predstave, to je sigurno. Tako da mislim da smo ono napravili jedan... Nosi li ova predstava sa sobom onaj moment, dakle, ili se nekome može dopasti ili se nekome može ne dopasti, odnosno, dakle, taj kontrast, nema nekog osrednjeg osjećanja, kao, pa nije loše. Ja mislim da se sve na ovom svetu nekom dopada i nekom ne dopada, tako da tu ne možemo reći sad ovo je najbolje ili ovo je najgore ili ovo... To je sve naravno stvar ličnog afiniteta i ukusa, ali ja mislim da ono što je bitno, ovo je jedna dobra predstava. A to je najbitnije, smo napravili dobru predstavu. E sad uvek postoje ljudi kojima se sviđa, kojima se ne sviđa. Ukusi su različiti. Ukusi su različiti, ne postoji ništa što je unisono i da se sviđa svima na ovoj našoj planeti, zemlji. Tako da ni mis sveta se ne sviđa svima, pa kako ćemo onda udovoljiti pozorištu? Teško ugoditi narodu. Da, teško. Dosta radite ovih dana, pripremate još jednu predstavu Akademije 28, ona je nešto drugačijeg žanra, ali jednako, hajde da kažemo, komplikovana i teška u samom procesu stvaranja. Jeste, jedna isto jako lepa predstava, ovoga puta komedija je u pitanju, jedan Goldoni koji se nikad ne igrao kod nas. Predstava napisana pre skoro 3,5 veka. Prvi put će se izvesti 28. oktobra na sceni 28, Akademije 28. Tako da kostimi će isto biti jako interesantni. Mona je otvorila vrata Borisu Čakširanu, koji je inače i reditelj i kostimograf, i on je izmaštao čarobne kostime, to su krinoline, to je ovako zanosno. Znači, jedan potpuno drugi žanr. Ovdje smo svi lepi, napuderisani, kako treba. Da, umiveni. Umiveni u jednoj komediji, renesansnoj komediji. Tako da, isto je ansambl predstava, nas je 10 na sceni. Tako da, ima i renesansne muzike u svemu tome. I mislim da će publika da voli ovu predstavu. Eto, to je... Kada očekujemo premijeru? 28. oktobra na sceni 28 Akademije, a ovu poziv na pogubljenje igramo i 18. oktobra i 27. oktobra još. Dakle, dve reprize. Dve reprize sad u oktobru još imamo. Imamo i u novembru, ja mislim, 10. i 17. novembra. Tako da... Pozivamo Beograđane. No ima, ja sad više ne znam, se malo pogubila svojim repertoarom. Pa nema veze, bdp.rs pa se nađe. Da, bdp i Akademija 28, tu ćete naći sve kad se šta igra, tako da... Eto, nešto sam ušla u pozorište i već jedno dva mjeseca ne izlazim iz tog pozorišta. Ali je i to jedna čarolija sveopšta, onako, i ljubav, ako ništa drugo. Svakako. Milice, što po vama od repertoara nedostaje beogradskim pozorištima? Kakvi komadi, ima li dovoljno, ne znam, čega nema? Pa ja volim ansambl predstave, volim predstave koje imaju i scenografiju i kostimografiju uključenu u to, koje su bogate i pune. U poslednje vreme smo počeli da igramo neke predstave 100 stolica i pola glumca. Dobro, može i to da bude interesantno, to je neki eksperiment, ali ne mogu sva pozorišta igrati to. To rade neka alternativna pozorišta i u redu je, ali mislim da institucionalna pozorišta moraju imati ansambl predstave, velike predstave, prave predstave, koje su postojale kad sam ja bila dete. I ja sam bežala iz škole sa zadnjeg časa s mojom drugaricom Suzanom da bi baš u moje pozorište u Beogradsko dramsko dolazila i gledala predstave, prave, velike ansambl predstave. I znači, to je negde što bi ja voljela, ja bih stvarno voljela se vratiti pozorište pravim tim... U tom ruhu, hajde da kažemo. Pravom pozorištu i da kad dođete, da zaista uživate, da onako budete pravi sladokusac, da meračite to, da gledate neke dobre, proverene komade, jednostavno malo više klasike, da tako kažem, što da ne, i obrazovati ovaj mladi svet koji nije imao prilike da gleda te neke velike predstave koje sam ja gledala kao dete, pa što ne bi odgledali sadašnji neki klinci,
eto, velike pozorišne komade. Da, sada kada ste pomenuli ensambl predstave, nekako to se čini kao dobro rešenje za one beskrajne razgovore o tome da jedan deo glumačke ekipe, odnosno ansambla, igra stalno, drugi pak ne igra, je to rešenje da svi igraju i da, da ja, se ja pak bi, imaju da, dobre predstave. Ja mislim da je to lepo i za publiku, a da je u stvari dobro i za pozorište, tako da, da. Ne znam, možda ja ne znam to. Kako vam se Beograd dopada ovih dana? Koliko je ovo tmurno vreme u Beogradu negde uticalo i na vaš pogled na Beograd, ili je Beograd uvek ono što vi nosite u srcu? Pa, moj Beograd sad, kažem, već dva meseca izgleda potpuno drugačije. Moj Beograd je pozorišni u okviru sale. Moj Beograd je iz perspektive pozorišne scene, znači, ja uđem, ne znam ni da li je svanulo i da li nije svanulo kad šta. Pre neki dan sam se u jedan noć vratila sa probe. Mm-hmm. Mislim, to zvuči ovako sumanuto, možda nekom ko ne zna ovaj naš posao, pa kaže, Bože, ko ostaje u pozorištu do jedan noću, pa ostane. Neko mora i da pripremi te predstave. Neko ostane i do jedan noću, zato što su sad počele da se igraju predstave, počela je sezona, pa se prosto mora raditi tako i posle predstave dolaziti na druge probe i pre. Kad ima termin kad slobodan. Kad postoji da. Termin, tako da je to sad malo. Moj Beograd je Beogradsko dramsko i Akademija 28 u posljednja dva meseca. Moj Beograd se sveo na to, tako da. Ali Beograd je uvek prelep i najlepši grad na svetu. Je li bilo moment, evo za kraj ovog razgovora, kada ste hteli da odete iz ovog grada? Jer to se nešto često kao pitanje provlači kroz našu emisiju. Pa dobro, mislim, ja sam rođena ovde i moj otac je rođen ovde i mislim, ceo život živim ovde. Ali ja imam još dva grada koja su moja i koja volim podjednako kao Beograd. Ja sam rovinjsko dete i rovinjska beba, tako da je Rovinj meni posebno u srcu ostao. I naravno Novi Sad. Novi Sad je moj grad, ja sam tu završila akademiju, tu sam studirala, volim da se vraćam u Novi Sad, tu imam puno prijatelja. Hotel Prezident, Vlada, Ivona, ja kad god mogu odletim kod njih na jedan produženi vikend i tu se osjećam onda kao da sam bila nedelju dana u nekoj specijalnoj banji u Švajcarskoj i tako dođem preporođena. Sremski Karlovci tu su negde uz Novi Sad, volim i tamo da odem, ali znači Novi Sad, Beograd, Rovinj, to su moja tri grada. I ne bi ih menjala. Je li tada bila razlika između novosadskih, kaj da kažemo, studenta, odnosno diplomaca akademije i beogradskih? Mi danas vidimo, dakle, da postoji veći broj akademija nego što postoji broj uloga i mesta za mlade glumce. Kako ste se vi kao mlada glumica, kaj da kažemo, plasirali svoj talent na beogradsko tržište s obzirom završili u Novom Sadu? Pa ja sam izabrala svog profesora. Tada nije bilo ovoliko akademija, prosto postojalo je par akademija po velikim gradovima. Znači, mi smo bili tada Jugoslavija kad sam ja upisala akademiju. Ja sam izabrala mog profesora. Ja sam otišla na razgovor u Beograd kod profesora koji je tada primao klasu i otišla sam u Novi Sad kod profesora Bore koji je takođe primao klasu. I ja se tu uvek šalim sa Borom Draškovićem i kažem, niste vi profesor izabrali mene, nego ja vas. Ja sam došla kod vas, rekla, meni se ovaj čovek dopada, kako razmišlja, ja bih volila budem njegov student. I onda sam ja došla kod njega na prijemni, jer inače pre prijemnih negde u martu, aprilu, tako je bar tada bilo, imate razgovore, možete da odete kod profesora i raspitate se šta želite. Neka vrsta konsultacije da vidite da li jedno drugom odgovarate zapravo i da se raspitate šta treba spremati i tako dalje. Tako da kad sam došla, ja sam rekla to profesoru kad me prime, kažem, ja sam vas izabrala i stvarno jeste tako. Posle je tek Bora mene izabrao. Meni je Pera Zec, kako sam upisala akademiju, ponudio ulogu i to baš u Beogradskom dramskom pozorištu. Eto, tu se nekako sve vrti oko tog pozorišta. Bilo mi je suđeno, sad shvatam tek. Nisam shvatala do sad. Da ništa nije slučajno. Shvatam da igram u pozorištu. Međutim, Boro Drašković me nije pustio. Rekao je, nemojte, sačekajte bar jednu godinu dana. I ja sam bila poprilično tužna, ali sam poslušala profesora. I sledeće godine, nisam verovala, Pera Zec me ponovo pozvao, ovoga puta za ženski orkestar, legendarnu predstavu u kojoj su igrali Olivera Marković, Ružica Sokić, Žika Milenković i, mislim, Seka Sabljić itd. To je bila druga ili treća godina vašeg studija? Ja sam bila na drugoj godini svog studiranja i krenula sam da radim tu predstavu i to je predstava jedina koja je otišla u zvaničnu konkurenciju, ušla Ediburskog festivala, išli smo u Meksiko, na tri festivala u Meksiku. Mislim, zaista su onako, ta predstava mi je možda, eto, me pogurala u ovom pozorišnom svetu,
A naravno, svu zahvalnost dugujem Siniši Paviću i njegovom poverenju, zapravo što mi je ukazao poverenje za bolji život, kad sam se takođe s druge godine, ali sa kraja druge godine, svoje uključila u bolji život na kraju serije kao Ivona. I eto, prosto Ljilja i Siniša Pavić su mi tu dali neku šansu da se pojavim na televiziji i da posle ostanem na tom istom mediju i tako da... Možda sam imala sreće. Pa dobro, kako god, do određenih rezultata se došlo i uspeha. Pa jes, pa uvek možete, uvek treba da radite i da verujete. Negde, moja mama uvek to kaže, sve što se uradi se i plasira, je samo što ne uradite, ne spremite, to niko neće videti. Ako vi sedite i kukate u svojoj kući, to vam ništa ne pomaže. Ali ako krenete nešto stvarate, radite, da imate neki proizvod, neki projekat, to će se kad tad realizirati, jer ima šta da se realizuje. Naći će svoj put. Naći će svoj put. Hvala puno, Milice, na izdvojenom vremenu, pogotovo sada kada puno radite. Puno sreće sa predstavama i evo pozivamo beogradsku publiku i ljude koji će biti u Beogradu ovih dana da svakako posete Beogradsko dramsko pozorište, ali i Akademiju 28. Hvala. Thank you.